Izvršavajući naređenje vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića, Ministarstvo odbrane je obezbedilo odgovarajuću lokaciju iz fundusa zemlje koje koristi Ministarstvo odbrane i naša inženjerija je već počela da radi na rušenju postojećih objekata, na račišćavanju i na pripremi ovog prostora za izgradnju COVID bolnice. Kao što je predsednik Vučić naložio, COVID bolnica će biti urađena u najkraćem mogućem roku i evo, ovo je prilika da se pokaže koliko smo efikasni i da se pokaže koliko razmišljamo unapred. Za pandemiju niko nije mogao da se pripremi, ali sa iskustvima koje imamo znamo šta nam je nedostajalo, znamo šta nam nedostaje i znamo da moramo biti spremni za ono što nas očekuje u budućnosti. Naravno, nijedna bolnica nas neće spasiti, spasit će nas samo lična odgovornost, spasit će nas samo dosledno pridržavanje svih mera koje od nas traže lekari.